Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, dramski program Radio Beograda, serija drama trećeg programa, Jean Cocteau, Antigona. Ismena, sestro mila, znaš li da se još uvek na nas nisu sručile sve nedaće iz vreće Edipove? Hoćeš li da ti kažem koja je sledeća? Otkako su nam braća mila stradala, otkako je vojska iz Arga razbijena, ne vidim koje bi nas zlo moglo još snaći, ni koja radost obradovati. Onda čuj, Kreont dozvoljava da se našem bratu Eteoklu priredi sprovod kakav mu pripada, ali zabranjuje da polenika sahranimo i oplačemo. Taj posao prepušta gavranima. Eto, to je naredba plemenitog Kreonta do kojemu je izgleda stalo, jer će doći sam da je lično pročita. Nadam se da ćeš mu pokazati ko si. Ali šta ja tu mogu? Reši se, hoćeš li mi pomoći? A u čemu? Da podigne mrtvaca. Hoćeš da ga sahraniš uprkos kralju? Da. Sahranit ću moga i tvoga brata. Tako da mi niko neće moći reći da sam ga prepustila zverima. Jadnice, zar uprkos kraljevoj zabrani? Niko nema prava da me rastavlja od moga roda. Antigona, Antigona. Naš jadni otac skonča u blatu, iskopa sebi oči da bi naplatio svoje prestupe. Majka nam se obesi, braća jedan drugog ubiše. Pomisli kakav nas kraj čeka ako se usprotivimo kraju. Mi smo dve jadne, nespretne žene koje se nikad neće moći uhvatiti u koštac sa muškarcima. Neka mi oprosti polinik, ali ja uzmičem pred vlašću. Čovek ne može preko svoje moći. Radi kako hoćeš, sestro. Ja ću ga zakopati. Posle toga bit će mi lepo i da umrem. Jer i smena, važnije mi je to vreme u kome ću ugoditi mrtvima od vremena u kome ću ugoditi živima. Kako ćeš sama protiv celog grada? To ludost govori s tebe. Ostavi me na miru. I bolje misli na sebe. Bar ne pričaj o tome nikom. Tu nameru drži u tajnosti, kao što ću je i ja držati. Ne treba ništa da kriješ. Pričaj slobodno. Teže će mi pasti tvoje ćutanje nego tvoje brbljanje. Ohladi to vrelo srce. Ne! Ja znam da se svidim tamo gde se treba svideti. Zašto trčiš za vetrom? Ne ustavljaj me, jer ćeš mi postati mrska. I ostavi me samu sa mojim namerama. Ako ne uspem, bar ću umreti slavno. Onda idi za srcem koje te vodi u propast. Spasoše grad od propasti. Znam koliko volite Lajovu kuću. Ali eto, Edipovi sinovi se ubiše među sobom i vlast pripade meni. Želeći da učinim pravdu onima koji je zaslužuju i da kaznim zlikovce, moja prva naredba je da se Edipov sin Eteokle sahrani kao vojnik, jer je i pao kao vojnik, a da se polinik koji je došao iz izgnanstva samo zato da bi nam srušio grad, da bi nas ponizio i oborio na noge, da se polinik ostavi psima i gavranima, jer njima i pripada.
za moje vlasti ne bih hteo da se brka vrlina za zločin. Čuli ste, rekao. Stražari već čuvaju Polinikov leš. Ko pokuša da ga sahrani, smrt će mu biti nagrada. Gospodaru, gospodaru, nosim ti vest. Bolje da je ne nosim, ali drugi bi ti je doneo. I bolje da je od mene saznaš. Samo nek znaš, nije moja krivica. A ne znam čija je. Bićeš nepravedan ako mene kazniš. Ti mi to polako odmotavaš neku lošu vest. Ajde, odmota je već jednom. Onda, evo, da kažem brzo, neko je sahranio mrtvaca. Šta kažeš? Ko se usudio? Pojma nemam. Nije bilo nikakvih tragova. Tek negde u svitanje telo je bilo prekriveno slojem praha. Obred je već bio gotov. Svi se zaklinjemo da to niko od nas nije učinio. Meni je zapao tužni posao da ti javim tu vest. Osećam kako novac smrti. Neki izdajnici koji već od početka riju ispod moje vlasti platili su zločince da obave ovaj čin. Samo poručujem im odmah da su sa tim parama platili vlastiti grob. Onda neka znate, ako mi ne dovedete one koji su platili ovu sahranu, sve ću vas obesiti, ukoliko ih neko dotle ne potkaže. Jedino mogu reći da ja nisam kriv. Ne bi me začudilo ni da jesi. I ti bi se prodao ako treba, i to ne tako skupo. Tužno je kad jedan tako pravedan vladar tako pogrešno vidi stvari. Ti mi to sudiš. Neka bogovi pomognu da se otkriju krivci. Nečuvena stvar je čovjek. Čovjek plovi, putuje, lovi, kroti životinje, razmišlja, govori, umiče bolesti. Smrt je jedina bolest od koje se ne leči. Čini dobro i zlo. Čestit je dok se pokorava zakonima neba i zemlje. Otpadnik je kada ih prekrši. Ne vodi mome domu nogu prestupnika, gospod. Ali šta se dešava? Koga to vode? Ko je to izgubio glavu? Ko se to pobunio? Antigona. Jesi li ti to bila Antigona? Evo je, uhvatili smo je na delu. Gde je Kreont? Šta se desilo? Gospodaru, slučaj me naveo da doznam ono što ni slutio nisam da mogu doznati. Pita je sam. Zatekli smo je kako sahranjuje mrtvaca. Pričaj, šta je to bilo? Pa eto, bojeći se tvojih pretnji, skinuli smo prah sa leša i ostavili ga da tako go na suncu stoji. Sedeli smo na jednom bregu da bismo umakli kužno mirisu koji se iz leša dizao. Odjednom digao se vetar sa peskom i zamračio nam vid. Kada je prošao, šta smo videli? Ova devojka je sipala prah na leš i obavljala obred. Začas smo je ščepali i naravno sve je priznala. Stvarno mi je žao što svoj život moram da zamenim za njen. Ali, Bože moj, svako čuva svoju kožu. Jesi li znala za moju zabranu? Da, bila je javna. I usudila si se da je prekršiš? Prekršila sam samo ćud jednog čoveka, a ispunila volju besmrtnih bogova. Da li sam smela, bojeći se male ljudske zabrane, da otkažem poslušnost moćnim bogovima? Znala sam da smrt stoji za moga čina.
Ništa, onda ću umreti mlada. Ispunila sam obavezu prema bratu i prema bogovima. Ostalo mi je sve jedno. Ima tu i suviše ponosa za jednu robinju. Izaziva me i još se razmeće. Pred sobom ima zločinca koji još ulepšava svoj čin. Dovedite i Ismenu, jer ona je sigurno saučesnik. Pa ćemo onda vidjeti ko se to čika. Želiš li možda nešto više nego moju smrt? Ne. Što onda odugovlačiš? Tiranija ima i tu vrlinu da može da kaže šta hoće i da čuje od drugih ono što želi. U celoj tebi jedina ti tako misliš. Da tebe nema tu, i drugi bi tako mislili. Odala si počast izdajniku, čoveku koji je napao svoju domovinu i brata rođenog koji ju je branio. Sad su obojica mrtvi. Smrt traži isti zakon za sve. Osvajač i branitelj ne mogu pasti pod isti zakon. Ko zna da li vaše ljudske granice i mrtvima nešto znače? Neprijatelj ni mrtav ne može postati prijatelj. Ja sam stvorena da govorim o ljubavi, a ne o mržnji. Ah, evo i druge zmije. Evo i glave i ruke zavere. Tako je. Priznajem sve i tražim da snosim posljedice. To nećeš moći. Nisi htjela da pođeš sa mnom i to sam sama uradila. Da, ali ja hoću da te sledim. Prekasno je. Šta imam od sestre koja me voli samo na rečima? Moja smrt za ovo biće dosta. Zar ću moći da živim bez tebe? Pitaj Kreonta. Zar nisi njegova pokorna igračka? Što mi se podsmevaš? To i mene boli. Ali sama si izabrala da živiš, a ja da umrem. I ne zavidi mi. Moje srce je već odavno mrtvo i već odavno služi mrtvima. Obe devojke su lude. Imale smo i od čega da poludimo. A ti, zar ćeš ubiti verenicu svoga sina? Ne treba mi tako zla snaha. Čuješ li, dragi Hemone, šta ti govori otac? A sada dosta priče! Stražari, odvedite ove žene. Sine, znaš i zločin i kaznu. Dolaziš li mi kao pobunjenik ili smo još uvek jedan drugom dragi? Pokoravam se tvojim mudrim savetima. Ne vidim da je svadba moguća. Lepo rečeno. Sin uvek treba da sluša. Pusti zato tu devojku neka se venča sa nekim u paklu. Ako dopustim da mi se moji iz kuće bune protiv mene, šta onda da očekujem od te banaca? Moraš biti strog za sve ili ni za koga. Nema veće boljke od rasula. I još kada rasulo povede jedna žena, to je onda gotova propast. Čoveku i da oprostiš, ali kako ženi? Kako? Rekli bi da te savladala žena. Sve je to lepo, oče, ali nikad samo jedan ne može biti u pravu. Dobro bi bilo nekad poslušati i druge. Svi te smatraju tiraninom. To o tebi narod misli i ne sme naglas reći. Narod te se boji i ovu devojku si osudio nepravedno. Zato ne misli, oče, da si uvek ti u pravu. Onaj koji misli da posjeduje i pravdu i razum i rečitost, izlaže se poruzi. Jedino gde vlada razum, tu se i protivreči. Ma šta mi kažeš? Nije valjda da od deteta treba da uči. Ne sudi po mojim godinama, već po mojim rečima. I one su, jeli pametne, kada brane anarhiju. Žena koju braniš zla je i nevaljala. Tako niko u gradu ne misli. Grad će me učiti šta treba da mislim. Govoriš kao mlad i neobuzdan čovek. Nijedan grad nije načinjen samo za jednog čoveka. Grad je legitimna žena onog koji vlada njime. Onda bi trebalo da vladaš nekim pustim gradom. Gade, vređaš oca. Jer vidim da mi je otac nepravedan i da krši volju bogova. Pa mučno srce. Smotala te žena. Možda. Nepravda me ipak nikad neće smotati. Živu je nećeš uzeti. Onda ću je uzeti mrtvu u paklu. Pretiš da ćeš se ubiti? Ne pretim. Pokušavam samo da ti obuzdam nepravednost. Vidiš li da druge ne čuješ, samo sebe slušaš? Onda sam te dosta slušao. Vojnici, odvedite ovu ludu.
I neka Antigona umre pred svojim Berenikom. Varaš se. Ona neće umreti predamnom. Posljednji put ti govorim. S Bogom! A svoje besnilo iskaljuj pred dvoranima koji ga još podnose. Koju smrt si je dosudio kralju? Živu ću dati da je zazidaju u pustinsku pećinu. Ostavit ću joj hrane za prvu nuždu. Imaće dovoljno vremena da moli Plutona. I onda će vidjeti koliko su joj bogovi pakla skloni. Ljubav što čini ubogog bogatim. Ljubav što pali obraze devojke. Ljubav što morima brodi i u jadne uđere ulazi. Niko joj umaći ne može, ni besmrtnici, ani ljudi kratkoga veka. Venera je nepobediva kad svoju želju pusti. Zato i ja u ovom času neveran svome vladaru ridam gorko, jer vidim Antigonu kako svome grobu korača. Gledajte me, građani, jer krećem na svoj posljednji put. Jer posljednji put gledam sunčevo svetlo. Bog podzemlja uzeće me živo, a da nisam spoznala ni brak, ni svadbene pesme kako ponavljaju moje ime. Eto, smrt me venčava. Obična smrtnice, velika je uteha za tebe imati sudbu boginje. U ovu špilju bez imena ne idem ni ljudima, ni senkama, ni živima, ni mrtvima. Obična smrtnice, samo plaćaš dugove, Edipove. Idem ka svojoj kazni sama, bez muža, bez prijatelja, bez potpore. Zlatno oko sunca neću više videti. Već si dosta rekla. Kad bi trebalo toliko reći za smrt, nikad se ne bi umiralo. Ajde, požurite se tim. Zatvorite je već jednom i bez priče. S Bogom. Neka mi onda ukradu taj deo života što mi ostaje. Idem da obiđem mile roditelje i braću. Svi su moji već tamo. Rekao sam bez odugovlačenja. Smrt mi neće biti duga. I ne zamišljaj da se kazna sastoji u tome da te samo zaplaše. Zbogom, Tebanci. Tako su vređali, ponižavali i pogubili vašu kneginju. Evo jednog u dvojici, jer slijep sam i vodić je uz mene. Šta se desilo, Tiresija? Znaj da ti je vlast pošla krivim putem. Lašiš me! Psi raznose po gradu Polinikovo telo. Bogovi zbog toga odbijaju sve naše žrtve. Ljudski je da se greši, ali ostati u tome uporan može samo budala. Čuj me! Ne udaraj na mrtve! Šta je? Sad ste se svi zaverili protiv mene. Onda neka znaš da se zemlja okrene, Polinik neće biti sahranjen. I još neka znaš i to, da neće biti sahranjen čak ni onda kada orlovi budu nosili njegove delove na Zevsov presto. O, nerazumni čoveče! O, nerazumni čoveče! Teraš me da ti govorim ono što bih hteo da prečutim. Govori slobodno, ne misli da ćeš me uplašiti. Onda znaj da ćeš smrću svoga sina platiti greh što si živu ženu zazidao. Onda znaj da će se grad Teba ispuniti plačem,
bes će narasti i gradovi će ustati protiv tebe! Dete, vodi me. I neka ovaj čovjek u buduće ume da svlada jezik i da poštuje starost. Kreonte. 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 Proroci se nikad ne varaju. Avaj, kasno je kajati se, a i surovo je. Možda mi i glava već izdaje. Spasi bar devojku, Kreonte. Da, ako bi se baš moralo. Mada je to teško. Mada je to teško. Onda neka pođu sa mnom sa budacima i jašovima. Izgleda da je teško držati se uvek svojih zakona. Božanska osveta uvek ide u galopu. Primite bogovi pokajanje. Pomozite da smrtan čovek popravi svoje delo, da popravi reč. Neka ne bude to što čini učinjeno za uvek. Građani tebe, sudba je promenljiva. Nekad bih zavideo Kreontu, danas ne bih. Vredi li presto bez radosti? Slušajte tužnu priču svedoka. Pošto smo sa kraljem spalili ono što je ostalo od polinika, pošli smo špilji u kojoj je živa zazidana Antigona. Dok smo razbijali zid, Kreont mišljaše da čuje glas svoga sina. I kada smo probili pećinu, tužan nas prizor dočeka. Antigona se veša obesila u velove svoje haljine, a njeno telo držaše uplakani Hemon. Kada je oca video, u besu pljunu na njega i zari mač u grudi i pade tu kraj svoje verenice. I tako smo bili svi svedoci ove tužne svadbe u smrti. Evo mog sina i evo mene ubice. Avaj, prekasno je. Ali ponovo glasnik leti. Zar povorka zala još nije svršena? Kralju, saznavši tužne vesti, žena ti je umrla. Ti gutaš sve, halapljivi plutove. To je bilo kraj samog žrtvenika. Oduze sama sebi život, ubicom zovući te, deca ubicom, ubicom dece Hemona i Antigone. Šta, ubila se, moja se žena ubila. Da, ponavljam ti kralju. U pomoć. U zemlju mi izmiče ispod nogu. Misao nema gdje da ode. Pogled nema našta da stane. Sve mi izmiče. Evo ga strašan grom iz neba. Evo ga ide pravo prema meni. U pomoć. U pomoć. Čovjek se mora bojati bogova. Čovjek ne sme kiniti bogove. Avaj, Kreonte, avaj. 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 Avaj.
Avaj, Kreonte, avaj. Prekasno je, Kreonte. Prekasno. U seriji drama trećeg programa slušali ste reprizu dela Žana Koktoa Antigona u adaptaciji i prevodu Miroslava Karaulca i dramatizaciji Aleksandra Obrenovića i Vuka Vuča. Uloge su tumačili Neda Spasojević, Ljuba Tadić, Petar Kralj, Josip Tatić, Eugen Verber, Ivo Jakšić, Božidar Pavićević Longa, Mlađa Veselinović, Zlata Jakovljević, Rastko Tadić i Miroslav Bijelić. Muzički saradnik Nada Starčević, tonmajstor Marijan Radojčić, reditelj Vasilije Popović, producent dramskog programa Aleksandra Rajić-Žikić, urednik serije Vladimir B. Popović, proizvodnja dramski program Radio Beograda maj 1972. godine.